Dobro večer, poštovani gledalci. Evo utorak je nešto iza 18.30, vreme za još jedan rebus. Večerasni rebus posvetili smo zdravlju, sportu, ishrani, društvenim mrežama i mnogo čemu još. Znači, naš gost bi trebao da bude neko ko je neka ličnost sa mnogo zanimanja i sa mnogo različitih interesovanja. To jeste i nije prvi put moj gost. Sa nama je Aca Jovan Krstić, profesor matematike. Tako je. Dobroveče, pozdrav svim gledaocima Zone Plus. Ali nisam vas još najavio. Ali u startu već jesam, znači. Ja da i profesor je matematike, i sportista, dugogodišnji, i šahista, i youtuber, možda kažem. Da. Tako, to mi je sad nekako me prepoznao. Ima malo drugačiji način ishrane. A muzičar? I to muzičar mi je najveća ljubav u životu. Dakle, najveća ljubav, ali nešto sam je batalio u posljednje. Aco, drago mi je što se opet vidimo. Da vidimo se uvek. Meni je drago, naravno, da gostujem na Zoni. Drago je i nama pogotovo da se što naš je gost. Na teritoriji opštine Medijana. Jel' tako? Dobro. Aco, reci nam, već 20 godina ti se hraniš drugačije nego većina ljudi. Eto. Ja popularišem to što ja radim, smatram da je pozitivno, izvadilo mi je iz nedaće, iz nevolje, iz bolesti i hoću ljudima da prenesem to iskustvo. Ušao sam u 20. godinu tog 23. avgusta 2005. godine. Znači, 2025. će biti ravno 20. Sad sam ušao u 20. celih 19. Krenuo sam u ovaj stil života iz muke, iz alternative. Video sam da klasična medicina ne daje tu neke rezultate, kljukaš se lekovima, a opet je ovo nanovo i svakog dana to po 3-4 puta. Čir na 12-palačnom crevu je bio i alergijska kijavica. I to onako mlad u svojoj 18. godini. I moralo je nešto se menja. Ja sam koliko dugo je to trajalo? Od moje 18. godine, a počeo sam da trčim u svojoj 41. godini i da menjam ovakav. U isti dan sam krenuo i da trčim i da se ovako hranim. Presna ishrana je u pitanju. E sada, da li se još neko, da li znate još neko ko se tako hrani? Znam mnogi koji su krenuli i nekako jenjava to vremenom. Ipak treba veoma jaka. Ipak vas privuče neka, neki mirisi. Njih privuče. A mene ne. Odolevam pritiscima za sada. Znači, dovoljno je da se setim u kom stanju sam bio tada i u kom stanju sam sada. Nikad se ne bi menjao. Recite mi. Mogu da kažem samo rečenicu, pada mi na pamet. Ja se često našalim, naravno, i sa svojim suprugom i sa majkom, koja je još uvek živa, 88 godine ima. Ali kažem, majko, trovala si me 20 godina. Onda sam se oženio, pa me ova trovala žena 20 godina. A onda sam uzeo u 41. godini stvar u svoje ruke. I evo, super mi je. Moram da priznam. Drago mi da je tako. Nije lako izdržati. Koliko je bilo teško privići se na takav način života? Pa u početku meni ništa nije teško. Ja često pričam i učenicima u školi kad kažu, naznanica, je li vas ne mrzi to? Mene ništa ne mrzi, o tome se. Meni dovoljno da imam ideju za nešto i ja odmah krećem. U početku je bilo, znači, ispitivanje, jer ja sam stigao do knjige Ernsta Gintera Živeti bez bolesti. I pročitao sam je do pola, jer ostatak ima recepte, ja se time ne bavim, nego sam od početka presne ishrane, u stvari poenta je u enzimima. Enzimi su vrste belančevina koje su kao svećice u automobilu, da pokrenu naš metabolizam. Ali mi termičkom obradom ih uništavamo. Oni se uništavaju na preko 30 stepeni. I vi u stvari, da kažemo, ubacite hranu u sebe, to ne može da se iskoristi na najbolji način jer nema enzima, oni su uništeni i izađe iz vas. Toliko o tome. Ali ovo što je najnovije od, recimo, što sam pročitao i od samog početka praktikujem, ja nisam znao, zove se čovjek Yoshinori Ohshumi, Japanac, koji je dobio Nobelovu nagradu za autofagiju. A ja od svoje, tada u svojih 40 i nešto godina, nisam ni znao to, nego sam video da mi organizam kad ništa ne jedem, kad sam, ja sam preko postova došao, petak, pa sreda i petak,
pa onda ovi veliki postoji. Vidio sam kad ne jedem ništa, kad ne jedem tu mesnu hranu, ja sam se hranio tako ranije, kao i svi ljudi, ali da mi je super. I onda ja dođem čak u stadion, par puta bavio sam se muzikom, odeš ovamo, odeš, uhvatite posao, ne možeš da stigneš da jedeš. Ja nisam celog dana jeo, a super se osjećao. I odmah kad sam krenuo u ovo, sam sebi sam nekako zacrtao, nisam ni čuo da postoji autofagija u to vreme, to je bila 2005. godina, a ovo sam, on je dobio Nobelovu nagradu 2016. ja sam pročitao tek posle par godina da to postoji. Znači, svakog meseca izaberem kad imam najmanja obaveza, kad sam opušten, ovo, sasvim, kad mi je obično subota i nedelje, barem jedan dan da ne jedem ništa, samo vodu pijem. Samo vodu. Zalažete creva vodom i onda super se osjećate. Ja vidim da to funkcioniše, evo danas, moram da kažem sada, ceo dan, utorak i četvrtak su mi najprebukiraniji dani, ali ja tada izaberem, evo dolazim iz škole sada, jer vam ličim na nekog čoveka koji nije jeo od juče u prilike u ovo vreme. I ja kažem, evo ga, taj počeo je ovaj mesec oktobar, nisam još taj jedan dan, a možda ću da krenem pa ću tek i sutra. Jednom sam istrčao, moram ovo da kažem isto, ima jedan maraton Šičin, pozdravljam moje maratonce, ovde u Čeiru, blizu. Ja rešim taj jedan dan da mi bude četvrtak, a zaboravim da imam u nedelju maraton. I onda lepo mi bude u četvrtak, samo vodu pijem, petak, idem, to je marta negde taj maraton, idem u školu, sve normalno, radim u školi, pijem vodu posle svakog časa, ništa, sve u redu. Ja sam i onako, da kažem, samo 62 kila. I dođe, pogledam u svoj rokovnik, li, pa imam maraton u nedelju. A ja sam u autofagi. Ej, a što ne bi sada ispitao da to bude eksperiment jedan? Ja ću da sada i subotu, pa u nedelju sam otišao u cara Konstantina na liturgiju. Ja inače idem na liturgiju. I odmah skoknem u Čeiru, je od 10 bio maraton, a liturgija traje do 9:30. I ja dođem odmah, znači četvrtak, petak, subota i nedelja prepodne na nogama tamo u crkvi. I ovamo biciklom sam došao, bez hrane, samo vodom. I čeka me 40, tu se trči u Čeiru, krugovi oko kilometar i nešto malo, 40 krugova po 42 kilometra me čeka. Ajde da probamo. Mislim, ako ništa, ako se nešto i krene po zlu, tu sam kući, naći će se, ja sam i rekao ljudima, to sve, nekima organizatorima da to hoću da pripremam. I kako koji krug ide, tu imamo okrepu, to je voda, ljudi uzimaju limun, pomoranđe, banane i tako. Ja samo vodu uzimam. Svaki krug, svaki od tih 40 krugova vodu. I istrčao sam ga 4 sata i 7 minuta, mislim. Išao sam ja, oprezno, ali sve u redu. Posle sam otišao biciklom do kući, znači sam u duvaništu iz Čeira, i eto sve. I tek popodne, znači skoro 4 dana cela. Čoveku nije zaključak neki da izvuče. Čoveku nekako nije potrebno toliko da unosi hranu u sebe. Ima dovoljno, ja mislim, u voću, dovoljno energije za sve to. Koliko ti treba, ako ja mogu maraton da istrči, može i sigurno neko ko je profesor, ko je šofer, ko je taksista, ne znam šta radi drugo da izdrži. A dovoljno ima minerala za prenos u povrću, za prenos tih stvari. Eto, bez mesa, bez mleka, bez ribe, bez jaja, u početku i bez meda. E, to je novo. Možda nismo pričali. Od pre 3 godine postao sam pčelar. Koristite med? E, ubacio sam med. Ako proizvedem sam, izvrcao sam, evo, ove godine 30 i nešto kila. Od 6 košnica koje imam, tu na Deliskom visu, 2 kilometra i nešto od moje kuće, a kao divljina, kao da si otišao. Jeste ušli u tu? Da, da. Filozofiju pčelara. Da, da, jes. Pošto znam da su to ljudi malo... Čudni. Drugačiji, da kažem, ne čudni. I imaju za gajanje pčele potrebno mnogo znanja. Ne. Znači, ne. Jednostavno, ne. Treba samo da imate volje i da razmišljate logički. Sve to, pokupit ćete, imam ja svoje mentore, da kažem i mentore, pozdrav svim mentorima koji mi pomažu. Trpite savete, ali kod pčelara baš je jedna situacija,
da jedan ti kaže ovo treba da radiš, drugi ti kaže ovo, treći ovo. Ti se sad snađi u svemu tome. Nije kao u matematici. Ja često volim da kažem, kad neko dete pitam nešto i sad, pa možda je ovo iz matematike. Možda je ovo. A onda kaže, nije, možda je i ovo. A možda, ja kažem, idi ti u doktore. Znači, kod njih je sve, možda je ovo, možda je ovo. A u matematici ne može da bude različito. Da li ti ideš ovim putem? Ili ovim putem, ili ovo, moraš do istog rezultata da dođeš. E, kod pčelara to nije baš slučaj. Ali mora do svojih rezultata da se stigne. Da, ja sam zadovoljen svojim rezultatima. Koliko tako, košnica? Imam 6 do sada. I doživeo sam i to da sam izvrcao odmah prve godine super. I doživeo sam da sam istrčao maraton da mi ujela pčela u zglob skočni. Subotu, a trčao sam Beogradski maraton. I otišao sam s ovoliko mnogo. To u početku prvo. Ja sam otišao čisto se vidim, ona me napala kroz čarapu. Sve. I otišao, jedva sam navukao nogu u patiku. I strčao sam isto oko 4 sata. Beogradski maraton po onoj vrućini. Posle toga ima taj klip, pomenuli ste YouTube, ja slikao se pre maratona i kažem, ajde sada da vidimo terapija maratonom. Dobro. I krenem i trčim to opet, obojažno, ono, oprezno, sve polako. Znam da imam energije, snage, sve nego zbog noge. I zlobovo liki se nadu. I imate na YouTube. I posle trke pogledam iste noge. Splasnulo. Znači, terapija maratonom. Terapija znači... Za mnoge stvari. Znači, samo... Kretanje, tako? Tako je, tako je. A kako, ljudi, nikako nije logično da za tolike napore može samo... Voda. Samo voda. Kako voda, energija je potrebna za tolike napore? Ja kad odem bilo koje emisije, pozivam bilo ko od lekara, od tih specijalista za te stvari, žele da ispituje, da eksperimentiš. Evo, ima besplatno eksperimentalno biće. Miša. Tu sam. Evo, znali ste pozivam. Učestvujući u tome, krajnje dobrovoljno, jer smatram da će biti na dobrobit ostalim ljudima. Ako ja nisam uspeo svoja 3 sina, suprugu koja živi sa mnom, majka koja živi sa mnom, i ostale meni bliske ljude, ni jednog od njih svi misle da je to... Ne, ne, to ćeš ti da se upropastiš. Ja iskreno ne osjećam se da sam se upropastio, nego da sam se izdigao na mnogo viši nivo, iskreno. Pa prema tome neka oni žive u svom svetu. Ja nikog ne prisiljavam. I ovo što pričamo sad, smatram da je jedna stvar koju ljudi treba da znaju da postoje. I nikog ne nagovaram da krene tim putem. Svako ima svoj put u životu. A šta vam kažu ovi, sigurno ste u kontaktu i sa nutricionistima i sa ljudima koji se bave balansiranom ishranom, zdravim načinom života. U kontaktu ste s tim ljudima. Da li se oni u nečemu tu slažu s vama? U čemu se? Ko se njihovo mišljenje? Ali imate nesuglasica? Ne, sa tim koji se bave sličnim nutricionistkim viđenjem stvari, sa mnom tu slažemo se sve. Samo mimoilazim se sa lekarima, sa klasičnima, koji smatraju zaista da ću ja da zaginem negde, uskoro. Ali to uskoro mi pričaju od moje 41. godine. Ja zaista mislim da je lekar najveći sam sebi čovjek. On najbolje osjeća. Ja zaista, evo, pričam od juče, evo, prošlo je 24 sata kako nisam ja. Evo sada da mi kažete idemo to i to, radimo, uopšte nije stvar u jelu. Ima dovoljno tu rezervu. Kažite mi, a energija je tad nekad pre 20 godina i sad? Energija za neki posao? Pa, energija za neki posao, kad sam bio u onom klasičnom režimu, pa to je bilo, pazite, vreme da ja sam... Ajde, zamislite energiju, kako da je opisujem. Ja sam teo da se izvadim iz svega toga. Koliko kilograma viška? Imao sam možda 5-6 kilograma. Nisam ja bio bučko. Znači, nije velika razlika. Nikada, ali bilo je taj čir, probudite se ujutru i odmah vas... Stomak zavije. Rani sano, meprol, šta li je već sve bilo, ujutru. I taman mislite, to je prošlo,
ono u 12 sati jedan opet isto, ajde, opet oko ručke. I tako, pazite, samo to, da ne pričam, ja sam par puta u školama davao otkaz, bio sam stalno na određeno, pa mi je lako bilo i da dam otkaz. Dođem u školu i se, čih, čih. Kad dođe proleće i sve to do kasne jeseni. A pazite, nije stvar bila u polenu. Eto, ja sad iz... Niste ispitivali na što ste alergični? Pa ispitivao sam, ali šta? Oni će naći na sve živo da sam alergičan. Ali u stvari poenta je bila da sam ja u sebe unosio alergen, gluten. I ako neko prati Novaka Đokovića, on je takođe bio u tim problemima. Ako se sećate, on kada servira, pa stalno ovako šmrca i tako... imao tih problema alergijske. Pa je prešao na drugačiji režim ishrane. On je nešto, da kažemo, slično ovome što ja radim, samo što je on na mnogo višem nivou to uzdigao i neke druge stvari koristi. Nisam se sad upuštao da me to zanima, ali... Znam da jede neku posebnu vrstu meda. Eto, posebno. To ste čuli, neki novozelandski tako nešto ili australijanski tako nešto. A ja sirotinski, ovo što imam. Ovo je domaći svoj. Ali znate sigurno da je priroda. Da je super. Super. Kažite mi, od kad uzimate med, ima li tu neke razlike? Ja med koristim... Znači zadnje tri godine? Da, da, zadnje tri godine. Sa semenkama ga često koristim. Sirov suncokret, sirova golica. Ovako, malo liznem kašiku... pa uzmem semenke. To mi tako daje energije, ja pravo da vam kažem, totalno, ako pričamo samo o energiji, mogu da poredim sa tim trkama koje trčim, obično maratonci, ovi planinski trkači, to pre trke, jedno sat, dva, to je jedenje. Jedenje. Ja s njima spavamo zajedno kad idemo na trku i vidim šta. Dok ja ništa. Ja čak i pre trke ne pojedem ništa. Možda pojedem urme, to tako. Med mi je malo nezgodan, nosim. I tako to uzmem, kada nisam u autofagiji, naravno. Uzmem na trci, imate na tim kontrolnim tačkama te voćkice i vodu. To je to. Znači, med mi je zaista dao... Ajde, nekako teške volje sam pristao to da radim, jer mi se ne uklapa u priču voće i povrće, neobrađeno termičke i med sad. I med nije obrađeno termičke. Pa da, nije ni rakija. Možda jeste. Kako nije? Ne, jeste voće. Pa rakija se peče. Da, da. Čiča peče rakiju. Tako. Ali čekaj, ja u tome ne vidim ništa loše. Znači, što sam uzao med... kao, ajde, nije prerađena hrana, nije termički obrađena. Prirodna je maksimalno. Uklapa se, prošla jeste kroz obradu kod pčele tu malo, ali ajde. I koristim u semenke najčešće i mešam s time. Ne ono na šte srce, pa ima razni varijanti. Kao kako, nekako sam se svikao ovako da mi koristi i to pred trke ja koristim... uvečer, predvečer, tako. I pojedem. I daje mi energiju. To je jasno činjeno. Ja nemam više tih problema, nisam imao problema ni u početku. Kad sam krenuo da trčim. Možda to imaju problema oni koji su se navikli na onaj način ishrane. Ja od početka počeo sam da trčim kad sam i krenuo ovo. Ja sam si trčkarao u prvo vreme, rekreativac. Tako da tu nema problema nikakvih. Idemo jedan kratak marketinški blok, brzo se vraćamo u studiju, ostanite sa nama. Evo nas nazad, nastavljamo priču o drugačijem načinu života. Zanimljivo. Meni jako, siguran sam da i mojim gledaocima, nije prvi put našim gledaocima, priča je o drugačijem životu, drugačijem načinu života, o drugačijem načinu ishrane. Da, u savremenom svetu. Ovo je neki način ishrane od pre istorijskog čoveka. Godina, da kažem. Da, pre pojave vatre. Tako. Tako. Znači, jedete neprerađenu hranu. Šta je meni tu ovako kao neko ko nije nikad bio u tom pristupu niti razmišljao da krene u tom pravcu, čudno? Nekako mi obični, da kažem, vi ste malo neobičan, moram da priznate. Slažem se. Uživam u hrani.
uživam u mirisima. To nekako privlači. To je nešto što, što nam luči endorfin, serotonin, pomaže nam. Šta je to što kod vas, jer bez tih serotonina i endorfina nema, nema smeha, nema... nema pa ne znam, ali ja sam stalno nasmejan. Pa to, to, šta je to što kod vas natera mozak i organizam da lučite hormone? Ali to što ste rekli sada, to je naučeno, ali tako. Aha. Ali naučio sam ja, ja sam ipak 65. godište, sad 60. godina života. Uh-huh. I kad sam bio mali, imali smo predmet domaćinstvo. I sad, evo, meni interesantno mi je to što ste pomenuli, sad da napravim paralelu jednu. U tom predmetu domaćinstvo mi smo pravili kao obroke, šta ćemo da jedemo, ali mora da se ima, sad se ne sećam koliko kalorija za doručak, koliko za koliko belančevina za ovo, koliko za ovo, a ti, ti imaš tamo tablice koliko svaka hrana ima koliko, pa ti sad pravi kombinacije. I to je zanimljivo bilo u to vreme. I zapamtio sam jedan podatak, a imate sada verovatno i na internetu, ja imam tu knjigu Domaćinstvo koja je bila iz osnovne škole, tada je preporučivala Svetska zdravstvena organizacija, gde je bila Jugoslavija tadašnja član, 3,2 grama belančevina po kilogramu telesne težine. 3,2 grama. Ko ne veruje, neka proveri. Znači, pričamo o godinama, ja sam išao znači, u osnovnu školu... Znači, nekih 250-300 grama, je li tako? 70 i neke. Ja sam 60 kila puta, eto, 3,2, to je manje oko 200 grama. Grama. Oko 200 grama, da ne cepidlačimo u decimal. Oko 200 grama. Sada, ista ta Svetska zdravstvena organizacija, sa drugim lekarima, pričamo o zvaničnoj sredi, preporučuje ta ista, preporučuje 0,8. Znači 4 puta manje? 4 puta manje. Evo, i to je proverljiv podatak. Možda sam ja do nekih podataka došao sa krivih sajtova, ali dobro, ja isto dobro. Čitam o to. 0,8. Pazite, podaci sa interneta su veoma valjani ako ih nađete i od Amerikanaca, i od Rusa, i od Kineza. Nađete i da se poklapaju. To je već okej. Okay. Ako jedan tvrdi jedno, drugi, drugo, treće, to već, to dobro. Već je znači filozofirati. I ja sam našao da je 0,8. Ko je napravio, znači, od moj 70-ih tih godina kad sam ja učio to, do dana današnjeg, ovoliko gojaznih ljudi, evo u Americi imate preko 50% gojaznih ljudi. Sve je otišlo to što je skinuto, da ne pričamo, belančevina, to je moralo da ode ugljene hidrate, pa, negde. Negde otišlo. Je tako? I sad svi su bucko. Uh-huh. A ko je taj što će da odgovara za to što je preporučio 3,2 grama, a sad 0,8? Šta je, igramo se, eksperimentišemo? Svaki, evo, moje čisto, još jednom ću ponoviti, svaki čovek je sam sebi lekar. Osluškuje sebe. Ja osluškujem sebe stalno. I vidim tačno kada, pošto često radim i za kompjuterom, jer pravim rasporede časova po ceo dan i vidim kada oči počinju da trepe. Jo, to znači gotovo zaustavljaju. Vidim da mi je lepo kad se popnem tamo na planinu i kako je to. Ja volim često da ne bi zaboravio ovu rečenicu. Slobodna smo, jeste opština, ali slobodan nisam ja čovek. Slobodan kad ja se popnem na planinu i sad, a čas mi počinje u 2. A ja bi baš ostao bi da uživam još 2 sata. I sad, taj odnos, voleo bi da imam posao, evo, taj youtuberski posao koji radim, radim sve usput. Ja ne montiram klipove, ja ništa, samo ih postavim tako kako sam ih snimio. Izvorno. Često, izvorno, da. I tako ih postavim, ne gubim vreme, ali to što radim tu gde sam na licino mesto, ta snimim i postavim. E, voleo bi da mi moj posao profesora matematike u školi ne bude vezan za satnicu. Nego, ali to je nemoguće. Ja znam da tražim nemoguće uslove. Znači, tih 30 učenika u 4 odljenja koje sad imam ili 5 odljenja, da budu dostupni, ej, deco, ajdemo da se vidimo u 5 sati sada, da održimo čar. Kad bi to moglo, ali to ne može tako. Pa ne može, naravno. E, ja sam na toliko malo mrvka i ovi protesti sada koji se dešavaju, štrajkovi u školama, čuli ste, pozivam sugrađane da podrže nas prosvetne radnike, ipak ovo je otišlo sve u dno.
više se, ja se iskreno mogu slobodno da kažem, ponekad i uplašim kad uđem u školu, kad su bili osmaci prošle godine. Oni su, znate koliki. Pa to više ne možeš da, kao u mojim godinama kada sam ja išao, da vladaš njime. Mehanizam ne postoji. Moramo ove zahtjeve sindikata da uvažimo. Na što se najviše žalite u školi? Ja radim u osnovnoj školi, meni je još lakše. Zamislite kako je u srednjim školama. Da, da. To je, u osnovnim školama, kažem, kad dođu u sedmi i osmi razred, već se vidi da su to zreli ljudi. Ja volim je, bez obzira što su maloletni. Ja bi pre, evo, bližim se penziji i sada ja bih toliko zdravorazumske dece ima, bar u osmom razredu, da upoređujući sa penzionerima, ja bih, evo, da se ja pitam, a približavam se sebi da oduzmem pravo glasa. Penzioneri ne glasaju, a da spustimo granicu glasanja za... Da glasaju deca? Ne, to nisu deca, to su zreli ljudi. Zreli ljudi, osmi razred. Znate koji razum? Ja zaista, pa... Evo ja, kada mi kaže, slušajte me... Sedite se, i vaša deca su sada velike. Sedite se, vaša deca u pubertetu. Nemojte da pričamo o tome kako su zreli i znaju šta hoće. A kako su ovi nezreli... Daleko od toga. Ja dođem, kad kaže, lej, povećanje penzije 2%. Ja sad dođem, recimo, kod moje tašte ili on. Dobro, kažem, koliko je 2%? Sad čisto. A on prima penziju ili ona prima penziju 20-30 hiljada. Pa, boga mi će, bude tu 5-6-7 miljade, to kad se kaže. Pa, ne umeju da ga izračunaju lepo, a? A dete će to sedmi razred da izračune šesti. Da je to nekoliko stotine dinara. I sad ti njemu tešno. Da ne ulazimo dobro sada. Ne, ne, ovo nije, ovo je logika, razmišljenica. Ma logika, da, ali ovo da deca bolje znaju, pa za neke stvari možda, tu ću se složiti. Ali ja imam kuće tinejdžera i odlično znam da ta razmišljenja nisu baš tako zrela kao što vi kažete. Nismo svi isti. Dobro, naravno, naravno. Teo sam da se dotaknem što se tiče iskrene, zdravlja, te autofagiju ste pomenuli nekoliko puta. Kako moćna stvar. Mnogi pričaju danas o autofagiji. Ne razumemo baš šta je to. Kako to deluje, ali kako ja vidim, vaš način života je svakodnevni u autofagiji. Ispada, sem ponekad kad nije. Znači, gladovanje, gladovanje. Ajde da prevedem. Jel vi gladovanje? Srpski to je gladovanje. Ne, gladovanje, ako ga gledamo onako da je trpljenje na silu, ja to ne radim. Ja, evo, ponavljam još jedno. Juče sam jeo i sad sam u autofagiji. Autofagija je 16 sati pa na gore. Taj naučnik, Jošinuri Ošumi, je otkrio to, znači zvanična nauka, da sam organizam sebe reciklira. Ono što je već u odumiranju, što je bolesno, što je zavljeno. Dotrajalo on to iskoristi za neke namene. Da, kao lešinari. Sagori. Tako je, kao lešinari, kao hijene. One jedu sve živo. Ja sam to uvek nekako, mi je najlakše da uporedim sa crvima. E, pa i to. Crvi, recimo, kada uđu u ranu živog čoveka, jedu samo tkivo koje nije dobro, neće da diraju tkivo koje je zdravo. Pa čak se pusti, jeste da to odvratno deluje i to... Zvuči ružno možda, ali na ovaj način, autofagijom, sam sebe leči čovek. E sad, to treba ti da prihvatiš da to jeste tako. Možeš da kažeš odmah, ma to nema veze sa životom. To, ja verujem, smatram da nisam baš glup čovek. Ali, ajde sa nekakvim odstupanjem da sam krenuo. Ja često kažem, on mi je ukrao Nobelovu nagradu, pa ja sam krenuo to još 2005. I vidio sam da jeste. Da. Pa čekaj, što ne bi i probaju ljudi... Ali autofagija, znači, koliko sam ja vas razumeo, kada ste vi krenuli u to pre 20 godine i kada ste počeli da se hranite presnom hranom, pričali ste mi i ranije, vi jedete ceo dan, recimo, lubenicu. Sećam se te priče. Tako je. Ceo dan lubenicu. To nije autofagija. Nije. Pa, slušaj, znači, retki su ti, pa i ja isto. Evo, dođem u goste,
I sada moja satnica se poklapa, pa naravno da ću odstupiti, neće da bude, ali bitan je onaj period, taj period jedenja. Ja ću da jedem više od 8 sati to. To ružno se razmišlja na taj način 8-16, ne. Nego najviše 8 sati jedenja, a minimum 16 nejedenja. Ja pojedem, ali ovo je bitni faktor. Minimum 16 sati nejedenja. Tako, ja ću sutradan da odem i da ne jedem 2-3 dana. Tih 16 sati, šta sme da se unosi organizam? Samo voda, evo. Evo to. Voda, nešto drugo? Ja samo voda. Čajevi, kafe, te čaj stvari. Ima svoje, hranljive, ima svoje hranljive materije. Sok ima svoje hranljive materije. Kafa ima svoje hranljive materije. Ništa drugo. Samo vodu pijem, ona je neutralna, da tako kažem, i čisti organizam. Doprinosi, šta radi naša ćelija? Ajde da kažem ovo kao da sada pričam da bi shvatili dobro, naravno. Svi ljudi. Naša ćelija kaže, aco, što nas mučiš, daj da jedem nešto. A ja kažem, ne, ne, ja sam inatljiv čovjek, nema. A ona kaže, čekajte, kao u životu. Jel će, kad nemate za ovo, pa ljudi idu i kradu, je li tako? Ona, pa uzmu od onoga, pa uzmu i od komšija, pa odu, možda neko ukrade kada nema da je. Ovaj ukrade susednu ćeliju koja je možda bolesna. Koja je slaba. Koja je slaba, koju će da pobedi ova. Ova neće. Ja sad pričam u metaforama da se shvati. Ali, ona pojede to, gladna, ona je učinila dobro tvom organizmu. Pa sada upoređujem često sa ovom pričom ovih koji su bili u konclogorima tokom Drugog svetskog rata. Oni koji su preživeli, pričamo o njima, ne ovi koji su ugušeni. Ne samo u konclogoru, možemo da pričamo i našim solunskim ratnicima. Tako, tako? Solunci. Koji su preživeli. Koji su preživeli, živeli, soli, koji se nisu prejeli kad su došli u Albaniju. Pa ima i od toga su. Znači, koji su preživeli sve to, oni su dugovečno živeli. Oni su, znači, bili 100 mesecima u autofagiji. Nije imalo se jedešta. U stvari ih je to održalo. Pa i ovi... To im je očistilo organe i sve bolesti koje su bile tu. Tako, pa tako je. I naše, kaže... Posle 6 meseci i Aca i Petar nije isti. To su sve druge ćelije. Naravno. Naše ćelije se obnavljaju i odumiru. Prema tome, ti sam diriguješ sebi šta hoćeš u životu. A da ne pričam, često volim da kažem, se rukujem s dečicom, svakom i kažem, ja nisam profesor matematike, nisam trener šaha. Ja sam neko ko širi ljubav prema matematici. Ko širi ljubav prema šahu. I ja sada, kada pričam, čovjek nije krv, meso, krv, koske i tako to. Čovjek je i vibracije. Mm-hmm. E sad, bitno je i u kom okruženju se nalazite. Ne samo šta unosite, ja ću da živim dobro ako unosim. Ne, mnogo više je duša, ja mislim, u svemu tome. I da se nađete u jednom pozitivnom okruženju, kao što smo mi sada. Ja se nadam da je relacija obostrana. Ja, inače, Petra veoma gotivim. I ja vas, naravno. Aco, recite mi, u čemu uživate? Šta su vaše svetle tačke u toku dana? Svetla tačka mi je prvo tišina. To je podjedan. Kad se probudim, prva stvar, ako ne idem ujutru na posao, to je ona nesloboda. To je glavna stvar. Ali, ako idem popodne, ja ću prvo se prekrstim, popijem čašu, ovo voda. Vrlo bitna stvar. Ujutru, nikako kafa, nikako. To još dodatno izbacuje vodu iz vas. Tokom noći, vi ste se ispraznili od vode. Organizam vapi za vodom. Na šte srce čašu vode. I to voda se jede, hrana se pije. Ovako. Žvaćete. I lagano, a onda krenem da se istežem kao mačka i masaža. Ako ne žurim. Ako žurim, to je isto, 5 minuta mi treba. Krećem od očiju ovako. Masaža, sve. Čisto da opustite sve mišiće, da. Sve oko sebe. Onda šake, onda tabane, dok sam još u krevetu odozdao. Sve, istežem se, protegnem se i dan mi krene super, kao podmazan. Mm-hmm. Znači,
moji ukućeni često, ja boli me glava, ja ovo, ja ono. Ja ne sećam se iskreno, ajde, možda me je nekad zabolao. Da, pa sigurno. Nikad me, ali... Ali od kada taj način života imate, ne boli vas glava, ne? Ne. Nedostatak vode. E, a onda krenem, znači, da se bavim svime što radim, ja ne znam šta, radim stvari koje volim. Ono, evo, sad sam dobio, spremaš đake za ovo, još samo mi to fali. A ne mogu da sve stignem. Radim, ono, najviše mi je, eto, taj plac koji imam gore, kad odem sam, evo, moji sinovi, supruga, bili su jedno, dva, tri puta. A ja ga imam 3-4 godine tu. A ja skoro svaki dan. Otrčite do tamo, verovatno, ili odete biciklom? Ja ne računam, ne može biciklom, uzbrdo, ovako. Biciklom do nekli. Biciklom do nekli, kad idem, kad nosim, recimo, nešto, pa na gore, a onda odem biciklom do nekli. Gde je to gore, gde vam je plan? Iznad elektronske industrije. Aha. Na onim brdašcima, Deliski vis. E, 2 km/200 m od moje kuće vazdušnom lidi. Ja je otrčim, znači, ja ne računam da trošim vreme za odlazak tamo. Ja bi trčao, trenirao bi, pa bi trenirao. Yes. E, samo uskladim da treniram. Često ja svoje poslove obavljam. Da li do banke da odem? Čak i u školu kad idem, ja trčkaram. Da se ne oznojim, previše, take, odradim trening. I hvatili ste taj način života, tako? Jasno. Nemam auto. Tako. Dobro. Idemo na još jednu kratku pauzu, brzo se vraćamo nazad, nastavljamo ovu interesantnu priču. Evo nas nazad, nastavljamo priču sa Acom Jovanom Krstićem, našim sugrađaninom, maratoncem, sportistom, profesorom, Pčelarom, veganom, youtuberom. Jesam ja poljoprivrednik onda. Poljoprivrednik, tako, čim se sadio sam paradajz, imate takve klipove. Kažite mi, a... Bez prskanja. I uspeo. Paradajz bez prskanja, pa može, naravno. Gore na bliskom mislu. Pozdravljam mog jocu, mentor za paradajz. Kažite mi, a... Kad ste raskrstili s alkoholom? Alkohol od 89. godine. Pio sam, nisam ja bio neki... koji voli da popije. Ne, popijem flašu piva ili možda čašu vina. Ova žestoka pića mi nisu baš išla, ali nekako bio sam na moru te 89. godine, sećam se tamo Nikšić ko pivo sam pio i tek počeo da me zavija stomago. Rekao sam, neću više. To nije za mene, a? To nije za mene. I doviđenje. Dan danas? A pazite, u to vreme već sam imao čir, ono, još uvek traje čir. Tu čira više nema? Tu sad nema ništa. Sam mesto? Ništa, pa ne, ništa. Ja tog 23. avgusta 2005. godine, kao rukom odnešeno, znači do juče me sve boli, a od tog dana ništa. Ništa ne boli, a trčao sam. Ja kad pričam to stvarno, možda deluje kao da nešto... Nije u redu, ali... Ima još jedno pitanje koje se samo nameće po sebi, pošto jedete presnu ishranu, znači to je nekuvano, nepečeno, neobrađeno termički, da kažem. Problem sam po sebi se javlja bakterije, virusi, paraziti. E pa sad, još nešto će možda da začudi većinu gledalaca. Ja baš... Imam svoju rečenicu, prevelika higijena je bolest. A sad, ako ih vi, pazite na to sve. Ja s drveta najviše volim da jedem, odmah. Pa da, to je prskano. Pa šta je prskano kad sam, recimo, trčao pre jedno mesec dana na Seličevicu gore kod repetitora? Pa gore nije, dobro. Znači, ako nisam pojao 2 kila kupina, vratio sam se teži nego što sam otišao. Krupne kupine, ovako samo. Samo berem i stavljam u usta. Ja definitivno ne perem nešto, ne bavim se time. Možda ako je mehanički ono samo da se odstrani. Inače, definitivno ne pazim to. Kažu da treba da se kuva da bi se te bakterije... Ne, ništa ne pazim i ne plašim. Niste imali problem nikada? Nikada. Verujte, evo sada, opet još jednom pričam. Od te 2005. godine. Sad je 20. godina. Ja samo sam jednom imao temperaturu, išao sam, sećam se na... Sve me zadesi pred maraton neki. Na Novosadski maraton. Imam autobus u 2:30 noću.
stignem u Novi Sad, istrčim maraton koji startuje oko 10-11 sati, stignem na vreme, istrčim ga, vratim se na autobus i to je bila neka godina kad nije bilo mobilnih telefona, možda 2006. 7. 8. godina, nisam imao ni mobilni, ništa, mislim, ništa sam da trčim. I ja otišao, gde, kažu mi moji, gde ćeš bre, imaš temperaturu? Ja kažem, idem bre, šta to, ništa. A već mi vidim da sam super, nema ništa, čira. A imam temperaturu 38 sa nešto. Ja otišao i nemam ni da se javimo tu da ništa. Da, da, da. Gde si, oni se svi sekiraju, znači to. Ja se vratio, oni svi u panici. Da, šta se ne javiš? Da. A šta je bilo, ja sam i zaboravio da sam imao. Vratio sam se ništa. Tako. Znači, tad sam imao jednom temperaturu, ovo vreme oko korone. Ja, imate moje klipove tamo, gde ja kažem, e, paprika, evo, to je moja vakcina. Mm-hmm. Ja pričam, uopšte... Niste ja vakcinisani? Ne, nisam ni želo niko. Jednostavno, nekako to što je na brzinu skalabuđeno, da kažem, što se tiče vakcina, ja to ne prihvatam. To ipak, nisam antivakser, da se razumemo, ali to što na brzinu daj da nešto, pa vidimo sad i sad, priča se da ova vakcina, ovo, ništa, nikad. Znači, ovo. A to, znači, kada mi kaže, ej, beži od mene, imao sam koronu. Ja kažem, dođi da te zagrlim ja. I sa svakim, evo, moje bliže okruženje to zna, ja nisam imao nikad. Da. Ali, definitivno... Možda ste imali, ali to niste ni, pa, ne znam, ni osetili, ja, da. Ja sam sve vreme trčao, tada majku smo odveli, pošto je ona starija bila, starija, sad ima 88 godina, tada je bila 5 godina mlađa. Da kažem, 80 nešto godine, stavili smo je u prosek kod brata u vikendici i svaki dan sam išao tamo, ima 14 km do tamo i 14 nazad, 28. Mm-hmm. Idem da je vidim svaki dan, ono, odnesem nešto nekada i tako. 28 km, ja bedemom idem ovamo pored Nišave, super, sve, i eto. Da. I ništa sam... Takav način života. Nešto što se sećam da smo pričali nekad ranije kada smo se gledali, kada smo se ovako videli, da imate i drugačije higijenske navike. Jeste. Pa sam i o tome hteo. Kako, eto, kako beše to? To je malo isto drugačije. Ne koristite ove hemijske preparate, dezodoranse, sapune prave. Kako beše? Ništa. Ništa od toga? Ništa, ni krive, ni prave. Voda. Voda je čudo. Znači, čaj. Evo to, moje kupanje se sastoji od kupanja u čaju. Stavim, evo, čisto, ja ne stidim se toga da pričam. Znači, stavim u jednu pamučnu maramicu, sipam čaj. Sad, recimo, imam kući još hibiskusa. To mi je sad kupio. Pa bude crvene boje. Kupka crvene boje. U crvenoj boji se kup. Znači, ova kosa 20 godina nije šampon videla. Šta će? Pa, mislite da su naši preci ili ovi od pre 10.000 godina imali šampone? Ne. Bitno je da na neki način održavate da to nije sada u katastrofa stanju, ali ja to tako. I ja se u kadi stavim čaj, pustim vodu, ona se sve u mirisu se kupaš, pljiskam se lako, kroz kosu provlačim ruke, sve to tako, evo. Znači, pre neke, evo, sada vidite, radim u školi, sam se umazao od flomastera. Ništa, dođem kući, samo ruku, uperem vodom, on će trajati i ove ćelije odumiru. I peruta se i koža i sve to. Ja često odem na trku, imam, baš sam malo pre upisao, ne malo pre nego danas, upisao 335 zvaničnih trka imam za ovih 19 i nešto godina. Uh-huh. 335 vikenda sam ja išao negde da trčim i odvojio svoje vreme i na većini trka nema tu posle, daj da se istuširam, daj ovo, daj ono. Ja na većini trka takav kakav jesam, čak se nekada osuši na meni ta majica. A bude bela? Bude bela od soli koju ne jedem. To možemo da istukamo. Četiri bele smrti. Bude bela, crna, crvena majica bude bela. Ja u toj majici, u to znojav, takav, samo obučem trenericu ako je zimsko vreme ili ovako se osušim ako je letnje. I tako u autobus.
sa tim istim patikama, sa tim istim, samo vučem trenerice dole da ne budem u šorcu ako je zimsko vreme. I kad stignem kući, tek tad se tuširam ili se ovako operem od tih, jer često, evo, pogotovo od kad trčim planinske trke, ja sam u blatu. Ova zadnja trka koju sam trčao, bila je na Rajcu. Rajac kod Čačka. Rajac, Suvobor, Ravna Gora. Kod Čiča Draže tamo se trka. Znači, od samog početka trke, kiša pada, vetar šiba, magla na 2-3 metra se vidi ona. A onda ti treba da pretrčiš 35 km po tome sa 1300 i nešto metara visinske razlike. E, ali ta kiša što pada već danima, ali zakazana trka, ti ako hoćeš trči, trči, na 70 je trčalo, ja sam stigao 40 i neki, nije loše za starca. Ali, po onom blatu, treba da nađeš put prvo gde su markacije u onoj magli, gde je da ide. U blatu, otklizneš se, padneš, sav sam bio u blatu, da kažem. A ja još pošao bez ikakve kapuljače, ovako, kosa mi je bila zaštita. Kosa je termoregulacija glave, da znate. Ovi što se šišaju kao Petar. Dobro, dobro. A onda naiđete na potoke, na 4-5 mesta koji po stazi treba da se samo preskoče metar. A oni nabujali. Sad mora da gaziš tu, ne znaš ni gde gaziš. I onda šljapkaš sledeći sa punim patikama vode, šljapkaš sledeći kilometar, dva, dok se to ne isprazni, ali mokra noga i sve to. Prema tome, snalazi se ko kako može, ko kako osjeća i ja tako živim kao što su ti naši preci, nekada. Najsvežije žive. Acu, meni prođe s vama vreme mnogo brzo. A četiri bele smrti? Četiri bele smrti, ne uzimate ništa od toga, već 20 godina. I čak i više od toga. Čekajte, pa. Više, ja sam pre ovog... Od čega, pa od nečeg mora se umre. Vi ste pobegli od svih. Od smrti. Pobegli ste od smrti. Dobro. Ja sam i pre toga eksperimentisao, pa sam izbacio pre postova, vidio sam da me hleba naduje. Izbacio sam hleba i vidim da mi je malo bolje. A to je brašno. So sam te kasnije i šećer. Šta je bilo najteže? Šećer, so, brašno ili mast? Sladoled sam se nekako najvija. Najteže supruga je volila da pravi sladoled, a ja čekam da se zamrzne malo, pa izvadim onu činiju, pa sve pokusam. I sad ide voda na usta? Ne? Ne. Ne, dobro. Ne, ništa. Aco, bilo mi je zadovoljstvo. Znam da nismo ispričali, da smo uvek nekako, kad god se vidim samo, uvek smo nekako nedovršeni. Ali toliko je široka tema. Dovršeno je. Zapratite na mom YouTube kanalu, ima raznih pričica. Aca Jovan Krstić mi je YouTube kanal. Ja svoj život sam stavio na YouTube, ja se ne libim da pričam o bilo čemu. O bilo čemu, čak što je škakljivo. Pa neka misli ko šta hoće, ali meni je lepo u životu. Bitno je da ne ugrožavaš drugoga. Tako je. Radi ti šta hoćeš u životu. Sa svojim životom. Ali nemoj drugog da se tiče. Ja ovo nikako ne ubeđujem nikoga u ovo, nego da čuje da i to postoji. Kao što sam i ja čuo i spasio sebe. Tako je. Postoji drugi način. Pozdrav svima. Hvala vam se još jedno. Molim. Doći ću i drugi put. Kad me pozovete. Hvala. Vama, poštovani gledalci, hvala što pratite naš kanal. Sljedećeg utorka u isto vreme, na isto mesto, svakako neka dobra tema i pravi gosti. Prijatno.